Ljudi, snimam ovu mraku jer ne mogu više, znači, ne mogu da spavam mirno, ne mogu da živim mirno, jednostavno. Nikad nisam doživeo da me neko tako zakuca i ponizi kao dača. Tako da će danas da se desi famozni revanš. Igrat ćemo opet 1 na 1, ali ću ovog puta pokušati da ga pobedim! Jer ne sme više sa mnom da se zajebao. Sad će biti svašta. Sad će biti svašta na ovom revanšu. A vi pišite u komentarima sad odmah koji će biti rezultat. Jer me to sad zanima da vidim ko je od vas Baba Vanga i Nostradamus. E ljudi moji, samo neke koji kukaju mi dolaze ovde i dovodim, ja ne znam koji je meni, znači, ali u svakom slučaju, gost je onaj čovjek kojeg ste dugo tražili, sa kojim je jednostavno bilo pre zabavno i pre interesantno i koji me je stavio na poster gore od Boriša Simonića. Si ti spreman? Samo prebi, ne. E, jel ti jasno? Čekaj da vidimo, jel ti prošlo nos? Prošlo je. Ajde vidimo. E, Dače, si ti spreman da ti ja razbijem opet nos? Spreman sam za uranju sat, imam stop, nije problem. O, samo prijeti, ništa više, nema on. Aj mi da se zagrijemo, brate, pa da ti ja... Moram da ti vratim ono što sam me pobedio. 7 mjeseci nisam tako lotu, tako da... Gledaj, evo je. Za malo. Pobedim, ja biram šta ću! Ne, ako pobediš, ako izgubiš ti častiš, mata mi su glavi... E onda je govno, ali evo, igramo revanš do 11. I ajde vidjet ćemo šta će biti na kraju, ljudi moji. Ali, da ga zapratite svi za početak na Instagramu. Za loptu šutiramo, tako? Ne, tvoja je lopta, zato što si me domaći. Moja lopta? Može. Ajde. Može. 2-0. Gle. Brate, nismo se ovako govorili. Dečko se ljuti, a šta da vam kažem, sve je u zglobu. A on to ne razume. Neće mi da to. 4-2. Igre odbore, nemoj da se i pita. Excuse me.
Excuse me. Au! Ja, baš mi žao, ej. Šta sad? Ovo će biti faul. Pa čekaj, šta radim sad? Ne, ne, sam te bez. Pa nemoš tako, čoveče. Povredio? Misli li tako? Čekaj, vato na svoji magice. Excuse me. Lano, dajte to ruku. Laši svoje. Lano, dajte to ruku. 9-4. Nemo, ovo danas. Rekao da ćemo vratiti. On mi nije verovao. Slučajno spustio sam ga. Dobit ću sa batine. Šta je radim sa loptom? Ajde. Ajde. Ko? Priti nešto. I onda. I onda bacim. Samo što je dam! Samo što je dam! Omašio sam. Znaš kako će ovo, ja ću ovo da gledam, brate, ko neke prozivke, čisto da znaš. Ajde sad da te vidim na majstorici ovoj. Džubre jedno. Igramo majstoricu, ali do 6. 6-0. Šta, šveti 6-0? Da, buči 6-0. Ja, ljude. Aš vidim ja, samo ne znam za koga. Ajmo. Možda se povučem sad, u reke. A ćete ja zgađim 6-0. A šta sad, ajde, vidimo taj šut. Jau! Paul!
Pa, da, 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 da. Znaš da nisam smela da sakra, zašto mislim da ovdje držiš loptu? Znaki čudo, jedi ga. Krake, tu da vidite, umolio se reći. Ne, sam mora izmrljati. Skoči. Skoči, yes. Ajde, evo ti ovde. Pusti je. Ajde, pa dođi uzmi je, šta? Ne, ne uzmi. Što? Pusti je. Nemoj ti si govno. Ajde, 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 opa, opa. Šta ovo radi, nemoj to daj na mjesto. E, joo! Koliko je? 4-4? Ne, kako? 5-4. Ne, 4-4, ajde. Ne, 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 ne. Ljudi, bomber da me. Znaš šta je ovo? Opa. Čemu se? Aha. Aha. Je, ljudi, šta je ovo? Aj, digre, bre, nemoj sad. Nismo mu traži. Gde je taj plaz? Ajde, ajde, znam, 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 ajde. Evra. I bit će to dosta. Ljudi, gdje što smo našli upravo na Kalemegdanu? Škorpiju. Verovali vi ili ne? Škorpija. Aj, brate, pojedi. Ko je izgubi, ljudi? Evo šta ga čeka. Opa, odi. Dobro, ne može da pobegne, mrtva je. Ali u svojom. Suha je ko barut.
Evo, izvrnuta. Šta imaš da izjaviš za medije? Kaži nešto, brate, kaži da sam najbolji. Drndala je najbolji. A znaš da će mi sad, zbog tebe svi zvati Drndala? Zamisli, danas je pobjedio. Hvala ti puno, brate moji. Kao što sam rekao, još jednom, zapratite Daču. Biće dosta kontenta na Instagramu. Pratite ga na društvenim mrežama. To je bilo to što se tiče epizode. Ja se iskreno nadam da ste uživali. Mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!